krenu ako se znaš. Sjedi tu. Gledaj. I nemoj micat glavu, nego baš gledaj, ajde, baš ono gledaj. Ja ću... Znači pa šta god da bilo gledaj. Šta god da bilo gledaj. Ali daj ga, ne? A čekaj, a kaj sad ste mačica? Gledaj. Nema ništa govorim. Jeti mater, pa ne veš vrati. Ču, jebote. Wow, pa dokle, ono. Jebim ti mater, ove žene su stvarno, pa to je... Iso, Miki, ko je John Cleese iz Monty Python i ovo, gledaj, ovo je prestrašno, gledaj. Šta ti je ljubav, Iso, Miki.